1. septembar je za vas početak, je li tako? Jeste. Dečice su krenula, imali smo pre samog polaska dece u vrtić, roditeljske sastanke, svih vaspitnih grupa, tako da su se vaspitači dogovorili sa roditeljima kako će da teče taj proces adaptacije, tako da to polako je krenulo prvoga, evo već od jutra to nastavljamo, za sada možemo reći da je pozitivna atmosfera, da su se vaspitači super snašli, kao i roditelji, slušaju kako treba da teče taj proces adaptacije. Koliko dece imate sada? Znamo da ste od 15. do 25. avgusta, čini mi se, imali taj drugi period upisa dece za narednu radnu godinu. Da li su svi završili tu proceduru? Da li su sva deca upisana i kako izgleda? Pa mogu vam reći da nisu se svi roditelji pojavili. Evo jutro već imamo roditelji koji su došli da sklope ugovor. Za sada imamo 1253 mališana u našim objektima, tako da imamo i jednu grupicu koja će biti otvorena u Kusatku, da imamo 21 dete koje će biti upisano u tu grupu, tako da se nadamo nekim brojem oko 1300 mališana. Sve grupe su popunjene, je li tako? Koliko to je i doneto na sednici Skupštine mreža? Jeste, plus 20%, znači ono u zakonskoj regulativi, tako da su sve grupice popunjene. Mogu reći da imamo dosta dece jaslenog uzrasta, na opšte zadovoljstvo, znači mali su već u sistemu. E sad, kada govorimo o predškolcima, to je taj obavezan pripremni predškolski program u svim vrtićima, kako u gradu, tako i u seoskim sredinama. Da li je povećan broj predškolaca? To smo malo čas govorili i pričali za direktora. Jeste povećan malo broj i sada trenutno imamo 391 dete koje je u sistemu. Prošle godine smo imali oko 350, tako da se jeste malo povećao broj. E sad, šta očekuje decu, šta očekuje vas tokom ove radne godine? Pa očekuju nas razne aktivnosti koje, znači, kreću sam proces adaptacije, to je sam mesec septembar. Bez obzira deca koja su već u sistemu, oni drugačije reaguju, dok ova deca koja kreću polako, znači mora da se svi prilagođavamo novoj nastaloj situaciji i onda krećemo dečija nedelja, naša manifestacija Kaži mi kaži i idemo ka nekim drugim aktivnostima. Kao što znate, mi smo i u godinama uzleta, tako da se navikavaju i vaspitači i deca na takav sistem rada. E sad, da bi se radilo sa decom, tu su uvek nekako, govorimo, te edukacije vaspitača, planirano je i tokom ove radne godine? Naravno, planirano tokom radne godine, aktivnosti i da će vaspitači da obilaze seminare i da se edukuju, kao i ja kao direktor moram isto da imam neke seminare. Objekti su pripremljeni za prijem dece, sređivani su svi vrtići. Naravno, znači to o tome se vodi računa i to nema nikakvih propusta. Znači odrađujemo onako kako treba i kako uopšte treba da krene jedna radna godina. Jeste da je malo bilo teže zato što su deca bila non stop u objektu, ali prosto smo radili neki sukcesivni rad svih tih soba, tako da je sve odrađeno. E sad, kada deca, nekako uvek govorimo, to je onaj prvi dolazak jutarnji, koliko sati deca mogu doći u vrtić? Od 15 do 6 mogu već biti u našim objektima, do 16.45, mada oni dolaze malo kasnije, ima tu nekih sporadičnih dolazaka, ali dobro, roditelji rade, moraju da dođu. Ima dežurnih vaspitača koji preuzimaju decu, pa onda idu u svoje grupe, je li tako? Tako je, i oni vaspitači koji su popodne, koji isto ispraćaju decu, znači dežurni, o tome najviše vode u objektima rukovodioci, oni prave svoj plan rada po objektima, tako da to je takav, mora da realizuju aktivnosti i da se svi usaglase na neki način. Mislim, ono što moram da vas pitam kao vaspitača, kako izgleda ti dani prvi za predškolce? Šta radili ste sa predškolcima i šta vaše kolege? Dakle, šta očekuje predškolce sad ovih prvih dana? Šta oni zapravo uče tih godinu dana?
Pa to je priprema za školu na neki način. Što se tiče predškolaca koji su u sistemu, oni se drugačije ponašaju, oni su već sa drugarima. Međutim, imamo dece koje su negde u seoskim sredinama, koje prvi put kreću, oni znaju ponekad i da plaču, tako da polako se prilagođavaju svojim drugarima. I ako nekoga ne poznaju, to je vrlo teško malo da se prilagode. Sve zavisi od deteta do deteta, ali na neki način, pa oni su veliki, samostalni, znači priprema za školu je od bitnog značaja. Šta se uči tada? Se nešto crta, piše? Naravno, uče, crtaju, sve zavisi koji projekat ćemo raditi. Ako radimo životinje, onda će oni da znaju sve vrste životinja na neki način, da zajedno to usklađuju sa svojim roditeljima, mogu i roditelji da prisustvuju aktivnostima svoje dece i da se uključuju sam taj proces. A čini mi se da dosta dugo, već duže vreme roditelji su dosta uključeni u aktivnosti i radu sa decom. Jeste, radionice koje se organizuju. I radionice i uopšte mogu sam taj vaspitni deo, kao što sam rekla, već u zavisnosti od projekta, vaspitač organizuje, znači da roditelj može nešto da prezentuje i da može da ovoj deci drži predavanje na neki način, koje su mogu biti zanimanja, da može doći roditelji koji rade i kao veterinari, kao profesori i bilo koja vrsta zanimanja, tako da mogu da deci pričaju o tome. Da, svakako da predstave svoje zanimljivo. Vrem da je to deci jako interesantno, zanimljivo. I kao što sam rekla, taj period adaptacije, septembar, najteže čini mi se za onaj taj jasleni deo. Kako reaguju roditelji? Pa moj isto malo stično kao i deca na kraju krajeva. Oni se mnogo brinu, ali na neki način bi trebali da imaju poverenje u vaspitače, da ih slušaju i da prosto kad im vaspitači kažu koliko je taj period u toku dana, da to ispoštuju. Ja znam da neki ljudi rade i da moraju da nađu način da bi to sve odradili, da bi svoje dete zadovoljili, ali ipak moraju da slušaju vaspitače da bi bilo u interesu njihove deci.